legendice. Sad ću da vam pokažem nekog koga vidite ovdje u Đoškovo, znate ga ko je. Amara legenda. Danas se pripremamo, pravimo kod Nikole, njega ne znate, možda ga i znate, pravimo kotlić i ono, pravimo sprnju večeras, pošto nova godina, ne slijemo, ne idemo nigde, nego ono, kući čisto obeležavamo. Tako da danas smo išli u prodavnicu, uzeli smo, ja mislim, sve što je trebalo, ali verovatno će zafaliti. Tako ćemo morati opet da idemo, niko drugi nego Marko i ja, pošto svi rade, eto mi ne radimo, ne radimo. Da. A najviše radim. A najviše, pogledaj danas vrata, od jutra. Kupili smo, ima pečeno pile u Univeru, kupili smo, toliko miriš u auto, pocepat ćemo ga sada, ješćemo i kosti. Za kukija ništa. Tako da idemo, ićemo do Čaleta, dozvamo meso, pošto pravimo gulaš. Nikola ima giros aparat, tako da ćemo na giros aparat da navučemo kokošku. Sala, pa vidjet ćete sve. Idemo da uzmemo sve što nam treba, Jovana radi. Ima šminkanje, pomaže Kevi u salonu. Ja sam trenutno dostavljač. Marko isto. Idemo Gajbi pa vam nastavim. Evo ga, pile. Će doći Marko da ga pocepamo. Zvao sam Jovan, ali Jovana radi, ne može da dođe. Gladni smo kao herovi. Nakupovali smo, mislim da smo uzeli sve što nam treba. Ja sam ono za Coca-Cola Zero sebi da pijem. Uzeo sam dva Red Bulla. Čisto malo da ono ima, bude mi kao... Da izguram, da ne budem, vjerojatno ću ja da cepam drva, pravim kotlić i ostalo, tako ne da pravim nego da kuvam. Tako da to je ono nepisano pravilo, ali ne mora da znači, možda su se vremena promijenila, vidjet ćemo. Čeka Marka da dođe, prozor, evo ga, ovo što ste vidjeli. Ona treba da dođe, sto stolica, trpezarija će biti. I postepeno se sređuje sve, treba kuhinja da se mijenja, da se radi. I to je to, mi sad će doći Marko, idemo da jedemo. Onda idemo do Čaleta, poslije će do Keve, do salona, tamo će biti Jovana. Snimit ćemo malo to i onda ćemo večer da snimam kada se sretnem sa... mojom familijom. Sa drugarima, pa se vidimo. Evo ga. Kole. Gde si, šta ima? Gde si, šta se radi? Šta ima ovde, a? Pošto smo kod Čaleta po meso, večeras kada budemo kuvali, vidjet ćemo kako je, da li je stvarno stručnjak, onakim kakvim se predstavili, je to samo priča na papiru. A? Jednom je bio promašao, jednom je uzeo je meso, znači žvakali smo ga ko žvaku. Nadamo se da je ovaj put pogodio. Evo ga. Evo, pozdravljam vas, Čale, sve. Meso boliš Coca-Colom da bolje se peče. Da ispećemo ga da bude klot. Mi ćemo jesti samo krompir. A meso baci. Ostavit ćemo to za kukija. Za 300 dinara ga napuniš. Evo ga Čaleta, vozni park i još jedan ima tamo. Mali je Elon Musk iz Futoga. Sad ćemo da pitamo babu ko je bio bolji u emisiji. Inače ovu babu znate, to je tatina mama. Evo je Borka. Ko je bio bolji u emisiji, David ili ja? Što sad ne kada se ja? Mojim subraću ga. A? Baba je diplomat i onda pitao da na koga sam ja. Da kad prekine onda reći će vidi ovog. Evo ga. Evo mene. Prvo malo je prljio frižder zato što je padala kiša, stoji na terasi. Frižder. A na ovome će biti. Na ovome će biti lepi. Vino po vino, iđe pro subota. Boga, mi smo opremljeni, imam još samo... Videli ste kako pripremamo. Tačno videli što smo uzeli, nisam sve snimio, ali ćete imati priliku da vidite kad se bude seckalo. Očale, taj je... Imao sam poziv. Videli ste sve, piće smo pripremili, ja pijem kolu, uzao sam Red Bull malo da me cepi. Tako da, lagana varijanta, ništa nije bilo planirano, oni su trebali da idu svi na neku planinu, negde neka vikendica, međutim, ne mogu da idu, a Jovan radi, Nikola radi, Marko nije radio danas, i na kraju je bilo, aj šta ćemo, već ćemo, aj kad se završi sa poslom, da možemo da pravimo neki kotlić, eto čisto radi reda, da bude nešto, aj, i tako i bi, ništa se nismo dogovarali, čak ne znamo koliko se para ne davalo, u suštini, to ćemo tek sad da računamo.
Ovaj, idem sad po Nikolu radi, vidjet ću da odem do salona da snimim Jovan i mamu kakva je tamo euforija, znam da su imali dosta posla. Idem kući, uzimam kotlić i onda nastavljamo dalje, tako da... O, tačno vam snimam sve šta se dešava, znači gde god odem, svi ljudi koji mi upadno su zabeleženi, možda vam snimim malo jednu bebu, možda, ali ne verujem. Zato što ima svakakvih ljudi smradova. Kevo, pogledaj. Daj mama da vama. Evo Jovana, završili su posao. Jovana fenira Kevu. Keva se sprema za doček nove godine. Tako noće smo uradili, posao sad radimo. Naočare nećemo skidati celo večer. To je to, prikazao sam vam i Kevu šta radi. Evo Jovano, Jovano niste videli ceo dan, ali ćete od sada gledati zato što idemo zajedno. Jovano, što izimeš ljudima za novu godinu? Kako? Šta imaš da izimeš ljudima za novu godinu? Ajde nešto reci. Da ćemo novu godinu. Koji te prate, svi koji su... Da, koji nas prate, neko mnogo bulje. Lepo, lepo, ajde. Ne nema veze, znači sad kao sad izvinje... Uvijem se da si me užvakanje. Nema veze, izvinješ se i nastaviš progutaš, ali mora da ostane trnu na zubu da znaju da si jela. Evo, šta imaš da kažeš za novu godinu? Pozdravi ljude koji prate i gledaju. Pozdrav za sve ljude koji prate i gledaju. Sretna nova godina. Evo ja završam posao, idem se spremam, idem u restoran da džuskam, jedem i pijem. Bravo, vidimo se. Polako se pripremamo, sad će da bude kodleća, evo ga Nikola. Izgleda, brate, kod da ti brada ovolika. Pa jeste. Pa jeste, zbog duksa. Ovo je Nikola, njega niste nikad videli. Cigara ne treba da se snima. Njega niste upoznali, još s njim se družim, ima jedno... 30 godina. 30 godina. On je naša šećina. Ovo je Marka, njega ste već videli. Dva puta. I sad ću ići da vam snimim da vidite Jovanu. Jovana tamo razloči prave kiflice, znate kako je Jovana domaćica, ona samo nešto radi, samo radi, samo kuva, secka, prži i mog. Isti kao kanđe. A imam li kratku, imam li kratku, čekaj. Iti, kao, otkud vepro tigrovo delo? A stavim. Pa, znaš li ko je to rekao da ima? Ko je? Pa, to otkud vepro tigrovo. Aha, da. Pazi, nemoj da te slučajno sakne stigre. A vidi ono što ima tu ubar, isto mi zelim. Da, ti je ovdje kao pola tigar, pola zmaj. Evo, danas vam završavam novogodišnji dan, iako nisam stigao sve da snimam, nisam stigao da snimam ni kako smo sekli, ni ostalo, ni kakva je bila klopa, zato što bukvalno bilo je hladno, posle toga, ne znam, ušli smo da jedemo, pa su oni zapili, pa je ovo, pa je ono, i onda nikako izvadim telefon, pritom je muzika non stop svirala i sad da ja non stop idem, stopiraj pesmu da ja snimim, onda oni svi gledaju, mene bude sramota, a kada sam došao kući, isto, nisam stigao da snimam sve, ali evo sad ću vam snimam ovu malu giziku. Mama jede ono na šta sam ja alergičan. Prosolina. Prosolina, da. Evo Jovana ovamo Instagramuje. Đape igra neku igricu. Smiruje živice, a na TV-u gledamo maratonci trče počasa kru. Ko to tamo peva, da, ko to tamo peva. Tako da, to je to što se tiče na godinu, nisam uspio sve da vam zabeležim, ali uskoro ide, treba Jovana i ja da idemo za Hrvatsku, snimat ću vam to. A ti je Zagreb? To ću da snimim, treba Jovana i ja da idemo za Bosnu i to ću da snimim. I, mislim, ako se bude palila vatra za Badnje veče kao što se palila svake godine, snimit ću vam i to da vidite kako je Badnje veče ovde, iako ga ja ne slavim. Ali ću zapaliti vatru. Ispolivaće se benzinom kao prošle godine. Vidi film. Nema ćemo. Tako da to je to. Odnosno pa se vidimo.